Hajde, Makse, skoči. Naravno, čim uzmem kutiju? Koliko je cool biti kući bez roditelja. Da niko nas ne kontroliše, ne moramo da čistimo. Ja ću napraviti sendvič. Hoćeš i ti? Hajde. Ne zanima je. Pa, evo, drži. Predlažem da gađamo bez meta. Šta radiš? Roditelji će nas ubiti. Oni neće znati, nisu ovdje. To je dobra ideja, doneću strelice. Halo, mama. Ne brini se, sve je u redu. Babysitterka? Kako babysitterka? Nemoj, mama, odrasli smo. Ne mogu da ih nađem, jesi li ih videla? Šta se desilo? Mama je zvala. Nemoj da me plašiš. Rekla je da zna kako se ponašamo ovdje. To je zeznuto, mora da je postavila kamere. A to nije najgori deo. Babysitterka će nam doći. Šta? Dadilja za nas? Pa mi nismo mali. I ja sam joj isto rekla. O ne, to je dadilja. Ja ću otvoriti. Zdravo, ja sam vaša babysitterka. To je greška, ne treba nam to ovdje. Mi smo odrasli, možemo sve i sami. Jesam li pogrešila adresu? Ne, ali vaše usluge nam nisu potrebne. Izvinite, doviđenja. Hej, ne ponašaj se tako, malena. Sada vam ja ovdje postavljam pravila. A vi ste stvarno babysitterka? Ja sam babysitterka za nestašnu decu poput vas. Ja nisam nestašna. Da, pa provjerit ćemo to. Zdravo, drago nam je što ste došli, ali možete da idete. Znači, hoćete da kažete da ste odrasli i samostalni? Naravno, koje pitanje? Pa, da li bi odrasla osoba ovako razbacivala stvari? Kako se ponašamo? Zato što ste to zaslužili, a sada brzo sve počistite. Neću da vas slušam, nema šanse. Hajde, Makse, hajdemo po kofu i džogjer. Šta je ovo? Prvi put vidim ovako arogantnu dadilju. Kome pričaš? Niko se ne ponaša tako prema deci. Pozvaću tvoju mamu. Neka kaže dadilji da odlazi. Hajde, pozovi brzo, moj telefon je tamo ostao. Dobro. Halo? Hoćeš da se žališ Amelkinoj mami? Tako neće ići. Ona me je baš zbog ovoga zaposlila. Daj mi telefon. Uzet ću ovaj telefon za sada. To je moj telefon. Ako se budeš dobro ponašao, dobit ćeš nazad. Nemate prava na to. Da uzmem i tvoj telefon? Ne, nemojte. Onda uzmite džoger i krenite na čišćenje. Je li ovo uopšte legalno? Mislim da je to ne zanima. Imam ideju. Možemo da se pretvaramo da smo već prevaspitani. Koliko dugo ćemo se pretvarati? Sve dok ova luda žena ne ode. Okej, nemamo mnogo izbora. Konačno, očekuje vas veliko čišćenje. Dobro, sve ćemo počistiti. Samo lepo očistite, provjerit ću sve pod mikroskopom. Kakva je ovo prljavština? To je fleka od kečapa. Vidim. Odmah ovo očisti ili će se osušiti. Prvo ću očistiti kauč. Hajde, hajde, hajde. Šta radite to? Briše mrlju dok se ne osuši. Da li znate ko ste vi? Makse, hajde pomozi mi oko vode.
Ne, a jesi li vidjela to? Moraš da budeš malo strpljiv. Kako da tolerišemo? Obrisala je 100 mojim licem. Ako želiš da je se otarasimo, moraš da radiš šta kaže. Mrzim je. Tiše, Maksi, čućete. Ne znam još koliko mogu da izdržim. Moraš da radiš ono što ti kaže. Pokušat ću. Pod mora da bude toliko čist da može da se jede sa njega. Gotovo, sve sam oprala 2 put. Jesi sigurno da je pod čist? Naravno, pogledajte koliko se blista. Jedi. Neću. Uverena si da je toliko čist, pa zašto onda ne pojedeš? Dobro, hoću. Odlično, Amelka. Pokušala sam. Odličan posao, Makse. Ni trunka prašine. Sada razumemo koliko je bitno čišćenje. Vi izgledate kao uličari. Kakva je to odeća? Pa to nosimo po kući. Udobno. Odmah se presvucite. Ne mogu više tako da vas gledam. Dobro, idemo da se presvučemo. I ovu kosu nekako reši, jel jasno? Daću vam 10 minuta da se sredite. Vreme je počelo. Mrzim kada mi diraju kosu. To me izluđuje. Hoću da ode. Zašto ona odlučuje kako se oblačimo? Pa, želi da odlučuje o svemu. Amelka, rekla si da će otići ako je budemo slušali. Misliš da se ja tome ne nadam? Samo znam jednu stvar. Ako se ponašamo loše, ona će biti još ljuća. Zašto je još ljuća? Kada se mama vrati, reći ću joj par stvari. A sada izađi, moram da se presvučem. Tako je mnogo bolje. Stani. Šta sad nije u redu? Ne mogu da verujem koliko ste samo bezobrazni. Vi ste katastrofa, ne deca. Ne razumem, uradili smo sve kako ste tražili. Dala sam vam 10 minuta, ti si došao za 10 minuta i 30 sekundi. To je samo 30 sekundi. Samo uopšte ne cenite vreme. Amelki je samo trebalo puno da se presvuče. Nisam stigao. Čak ste i gori nego što sam mislila. Potrebna mi je pomoć. Pozvaću drugu babysitterku da drži oko na vama. A možda nema potrebe? Ima, vi ste nekontrolisana čudovišta. Halo? Da, odmah se spremi. Imam ozbiljan slučaj. Čoveče, još jedna dadilja. Ne mogu ovo. To je samo 30 sekundi. Zamisli što bi bilo za 5 minuta. To je sve zbog tebe. Ti se dugo preslačiš. Nisam imao vremena. O čemu ti to pričaš? Imao si dovoljno vremena. Druga babysitterka dolazi uskoro. Makse, dobiješ kazneni poen zato što si zakasnio. Kako? 1 sekunda kašnjenja je 1 čučanj. Počni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 28, 29, 30. Odlično. Nadam se da više nećeš kasniti. Nikad u životu. Imaš sreće pa si zakasnio samo 30 sekundi. Napravila sam dnevni raspored. I sada po rasporedu imamo učenje. Ja hoću da domaći uradim sutra sa svojom drugaricom. A jel tebe neko pitao šta želiš? Ne. Pa onda donesi svoju svesku i knjigu i kreni sa učenjem. Pa otvorite knjige i počnite sa zadacima. A gde je povez za knjigu? Šta? Pa više niko to ne koristi. A šta ako ti se uprlja knjiga? Odmah stavi povez. Ali mi nemamo poveze. Onda stavite rukavice i nemojte da dirate knjigu prljavim rukama. Ali oznojit će mi se ruke u rukavicama. Nema veze, strpljivo.
Dobro, znači ovdje. Ovo kada se podeli je... Jao, boli. Hoćeš li grbu da dobiješ? Ne želim. Onda sedi pravo. Šta je sada to? O, slučajno sam ušarala hemijskom. I ovakvu škrabutinu ćeš predati učiteljici? To je samo mala linija, ništa strašno. Koliko si ti neodgovorna? Dala bih ti 2 za kraj godine. Prepiši sve ponovo. O, to je sigurno druga babysitterka. Pomalo sam završila pisanje. Sada moram sve ispočetka zbog jedne linije. Učiteljica to ne bi ni primetila. Ova dadilja je buljava i ušata. Ma kome pričaš? Moraš da joj se ulizuješ da bi Jule bila dobra. Druga dadilja me plaši. Samo možemo da se nadamo da je bolja od ove. Deco, ustanite. Pozdravite vašu novu babysitterku Kitty. Upoznajte se, a ja moram da napišem izveštaj. Kitty, kakvo iznenađenje, ti si spasiteljka. Reci toj ludači da se gubi odavde. Tiše, pretvarajte se da me ne poznajete. A zašto to? Ne želim da me izbace sa posla. Zašto radiš kao dadilja? Želim da sakupim za auto. I dobila sam ovaj posao za bezobrazne tinejdžere. Ali bit ćeš svoja, zar ne? Izvinite, društvo, stvarno mi je potreban ovaj novac. Jeste li već upoznali Kitty kao babysitterku? Da! Odlično, ti si zadužena za Melku, a ja sam zadužena za Maxa. Dobro, to je to. Odmor je završen. Da počnemo sa našom lekcijom. Ne moraš da zuriš tako. Ometaš me. Nemam gde drugde da gledam. Wow, gori rukopis u životu nisam videla. Pa šta je... Ovo mora odmah da se popravi. Šta je to? Rukopis. Ali to je za prvake. Šta će to meni? Kada budeš popravio svoj rukopis, možeš da se vratiš ostalim časovima. U redu. Počni sa slovom A. Linije neka budu bolje. Da ti pišeš pilećim nogama? Čoveče! Mlada damo, kakve su to reči? Izvinite, izletelo mi je. Nemojte da sam to više čula. Kako ne bi više izgovarala takve reči, moraš da opereš svoje usta sapunom. Da, vi sami tako govorite. Idi i operi usta sapunom. I to ozbiljno? Naravno. Tako ćete sigurno naučiti lekciju. Idi i proveri. Ide ti dobro ova gluma stroge babysitterke? Imala sam časove babysitterke za bezobrazne tinejdžere. Hoćemo ovdje još da ostanemo? Sada operi svoje usta sapunom i da idemo na čas. Sada se šališ sa mnom, zar ne? Ne, uzmi sapun u ruke. Kitty, nećeš da me nateraš na to, zar ne? Ovo je zlostavljanje. Hajde. Uj, užasno je. Ali zato znaš da izgovaraš loše reči. Ti govoriš svaki dan. Čak i češće od nas. Tiše, rekla sam ti, ne poznaješ me. Već pišeš 100 slovo, a nijedno nije dobro napisano. Možda nisam rođen da imam lep rukopis. Sa babysitterkom poput mene naučit ćeš ti da pišeš. To je to. Vreme za časove je gotovo. Pa, konačno. Kitty, deca imaju šetnju po rasporedu, ali napolju je baš toplo. To me ne zanima. Morate da se šetate ulicom 30 minuta. A ako ne želimo? Takva reč za vas ne postoji. Ne želim. Morate da idete uz ovaj režim. Kitty, drži ih na oku. Spremite se da idete napolje. Ne želimo da idemo napolje. Reci tvojoj šefici da je ovo glupo. Radit ćete ono što vam ona kaže. Dođavola, Kitty. Makse, hoćeš i ti da opereš usta sapunom? Ne. Još jednom li to budem čula, ideš u kupatilo. Sada hajde, brzo napolje. Ja ću vas pratiti kroz prozor. Jako je vruće. Čak nam ni Kitty ne pomaže. Ja mislim da voli da nas muči. Naravno da ne voli, samo je to posao. Izabrala je super posao. Baš super. Ti
Tiše, budi pažljiv s tim rečima, inače ćeš i ti morati da pereš usta sapunom. Zar te je stvarno naterala na to? Nika svakako ne bi prepoznala. Kažem ti, Kitty voli da nas muči. Samo pokušava da dobro radi svoj posao. Da, brani je koliko hoćeš. Već sam sve skapirao. O, Makse, tako te je lako uvrediti. Amelka, slušaj ideju. Da pobegnemo. Ne možemo. Ako pobegnemo, Kitty će izgubiti posao. Ne zanima me. Ne želim više da budem pored ludih babysitterki. Ja neću da bežim. Kako hoćeš. Deco, vratite se. O, ne sviđa mi se to. Gde je Max? Ne znam, verovatno se brzo vraća. Pa dobro, uđi. Meni deluje da je Max pobegao. Ne brini se, neće on daleko. Kako to misliš? Max, šta je s tobom? Ja radim mnogo godina sa problematičnim tinejdžerima. Znam kako funkcionišu vaši mozgovi. Šta ste to uradili? Sada je vaša kapija pod naponom. Niko neće pobeći da ja ne znam. Da, ti nisi dadilja, ti si pravi sadista. Vreme je da jedete, to je po rasporedu. Super, šta je za jelo? Ustanite. Operite ruke sapunom i vodom pre jela. Hajde, moraš da se očistiš. Ne može se proći kapija, umalo me ubi struja. Ova Nika je profesionalac svog posla. Nećemo moći da je se otarasimo. To je to, dosta mi je da budem poslušan. Radit ću šta ja hoću. Ja se malo bojim. Nikada se ne zna šta još može da uradi. Borit ću se za sebe, jesi li sa mnom? Vidjet ću kako će tebi da pođe od ruke. O, kukavice. Wow, mogu li da sednem? Prvo da proverimo bakterije. Pokažite ruke. Ovdje vidim 5 bakterija. I šta? Čučanj za svaku bakteriju i idi operi svoje ruke. 1, 2, 3, 4, 5. Pokaži mi ruke. Jesi li ti uopšte oprao ruke? Naravno, oprao sam i lice. Imaš 543 bakterije na rukama. Moraš da uradiš 543 čučnja. Briga me, neću ništa raditi. Šta si sad to rekao? Trebalo bi da opereš svoje usta sapunom zbog ovoga. Kitty, iskontroliši. Uzmi sapun i operi usta. Neću, ja nisam Amelka. Da li znaš šta rade sa najbezobraznim tinejdžerima? Iznenadi me. Udarac elektrošokom. Nisam iznenađen. Bolje da ne dođe do toga. Zažalit ćeš. Brzo operi svoje usta sapunom. Ako me maltretiraš, reći ću Niki da se poznajemo i otpustit će te. Dobro, samo se pretvari da si izvršio kaznu. Okej. Pa šta? Je li izvršio kaznu? Da, čučnuo sam i oprala mi je usta. I već si uradio 543 čučnja? Tako brzo? Kitty će potvrditi, jel da? Da, brojala sam. Možeš da sedneš za sto. A gde je naša hrana? Ja sam spremila samo za Niku i mene. A mi? I mi treba da jedemo. Rekli ste da je to po rasporedu. Izračunala sam koliko ste čipsova, keksića i ostalih slatkiša pojeli do sada. Ako to prevedemo u kalorije, ispunili ste normu za 3 dana. To znači da ne možemo da jedemo 3 dana? Naravno. Zašto onda sedimo ovde? Zato što po rasporedu trebalo bi da sedite za stolom. A sada je vreme za malo kreativnosti. Nacrtajte šta god želite. Uključite maštu. Stigao je dopis za prevaspitavanje još jednog problematičnog tinejdžera. Ovaj slučaj nije težak, hoćeš to ti da uradiš? Možda da ja ostanem ovde. Ti idi tamo. Ne možeš ovo dvoje da izdržiš sama. Ma mogu. Veruj mi. Dobro, pokaži mi šta možeš bez moje pomoći. Neću te izneveriti. Da pozovem mušteriju i idem.
Društvo, igrajte kako vam kažem. Šta treba da radimo? Slušajte me. Da, iznenađen sam. Neću slušati vaše glupe instrukcije. Hajde, društvo. Ako me budete slušali, otići će. Ne verujem, Kitty. Postala je ista luda babysitterka. To nije tačno. Molim te, ovo je prava šansa da je se otarasimo. Pa ne znam. Ako me ne budete poslušali, morat ćete da je trpite još nedelju dana. Nedelju dana? Pa pokažite mi vaše crteže. Kitty? Pa crtež sa kućicom, cvećem i leptirićima. Pa onako. Moramo još da poradimo na tehnici. Maksa, šta ti imaš? Ovo je naša dadilja. Užasna je. Zato sam je tako nacrtao. Uzbuna, opasni element. Crtež pokazuje da je tinejdžer opasan. Ruki iza leđa. Pretvaraj se da mi se odupireš, ali ne previše. Pustite me! Sve vas mrzim. Sedi mirno. Inače ide elektrošoker. Jesam rekla da ustaneš? Sedi na mesto. Odlično ti ide, Kitty. Imaš talenta. Potrebne su nam takve dadilje. Da, pa ne morate da se brinete. Mogu ja sve sama. Također imam i otrovne strelice za spavanje. Onda ti ostani ovde. A ja moram hitno da se pozabavim drugim tinejdžerom. On ovde živi, nedaleko odavde. Halo? Da, dolazim uskoro. Ne brinite se. Vaš Leo će biti najbolji tinejdžer kada ja završim sa njim. Već sam na putu. Otišla je, možemo da se opustimo. Hvala ti, Kitty. Nisam više mogla da podnesem tu dadilju. Da, imate sreće. Čuo sam da je otišla kod Lea. Pitam se je li to naš Leo? Mislim da. Ja znam samo jednog Lea. Da, ne zavidim mu. Sada možete da se opustite, a ja ću da dobijem platu za posao koji nisam ni obavila. Šta ćemo sa Leom? Pa Leo nema sreće. Ja mislim da mu je potrebna pomoć. Ne možemo da ga ostavimo sa tom dadiljom. Ne znam, ne želim čak ni da joj priđem. Društvo, da li mislite da treba da spasimo Lea? Pišite vaše mišljenje u komentarima. I ne zaboravite da subscribe-ujte i lajkujte ovaj video. Ćao, ćao svima!